Marco, c'è Cebo B. Cebo, Cebo. Cebo. Piscina. Non è tardi. Piscina. Sguido con Capovaschi Birus. Piscina. На знання сідає. Первич. Од 21 марцюша 1919 літа є в Будипешті конечно оступила біла влада графа Каролія. На нього місто є доспіла новий пеляч Белокун. Белокун. Он прекрамирал нову чарєну владу под іменом Совєтська Република Угарська. Нової влади се имају сви угарски становники у Варојши у селу Подоши. Тако и ми, филешци. И ми. Другич, недију утри од поедне ќе дојд пред црикву котарски заповеди комисар Геза Вароти, гова држа. Вароти. Сви становники Филеша море да дојд тамо. Така е, сви мужи имаду на шпенцару черени знак. Третич. Дојте у село и 30 на оружјани војаку. Они се морају у миру прими. Од сада ќе би наша душност да се буду војаки и комисари доволно хранили. Зато ќе се почне реквирирањем хиш и храније. За уредбу у селу ќе се постави до Филежу један червени директориум. Директориум. Ов налог је заповед од комисара Вародија. Тако, драги мои, сад сте чули чену овога. Ако се дое супротстави нашему закјучку и нашим правицам, дојте у лаци пред Чопронски суд, седнок и буде. Доздуго су нас паори богатуши израбивали. Морали смо и дела од ранога јутра до касније ноќи, да они на наше кожи за богату. Одакле то њево богатство? Питајте нех Маркса и Ленина, они те вам повидат истину. Ми ќемо сад направи да дам правичан друштвени систем, у кој ве не ќе бит сиромахов, нити богатуши. Сет ќе бит сакога. Ми пролетари ве не ќемо бит заробеники богатуши. Нека живи наша чарјена Советска Република Угарска! Нека живи! Нека учи воле дан, каде изаче република. Република је оршак през краја. А че е онда наша Советска Република Угарска? Pe tak, jedni. Ja znam. Jako dobro če je republika, a drugoga ne prava zna. Pe tak, jedni, republika je to kada paradižom na zemlji, a pa kao nijebi. Zadrazumim. To znači od sada ćemo biti mi u paradižomu, da, a bogatoši u paku, da. No lipo, kako će im biti teplo, ovakvu politiku baš nismo doživili. Ja sam davno čuo da su Sovjeti, Sovjeti su bili sene za paradižom, paradižom na zemlji. Ovo su pravi ugerski proletari. A čaču, ja sad daje. Oj, bugnja daje po cijelom kraju čado Gološaza. I po gorje kraji, pa te me bori za David. Za David? Da ne smo, nije da se ne smisu predstaviti našim novim narjebam. Ako mi Bugaj razbiju, oj, neka čuju pori, doj sam gospodar u našoj zemlji. Da, ali... Ništa li, ravaj se, pa glede da za 10 minut bude im fileški načelnik ovde. Neka je on čuo da kaj vjetar puši. Ako, sad ak fan. Čo si imate kod stare metle? A to sad s vami. Čuli ste doj sad gospodar u našoj zemlji. Zakurite mo tim bogatušem buržujem, ki su nas do sada za bedaki gledali. Боје су пејали с нашом кербиом, само да буду власти и још богатији. А ми, мали граѓани, смо остали загажени у блату. Ни враг ни питал, имаш дела, имаш добра, имаш час за из, имаш час за уплить. Не, не,
Kada ovdje je bila pravičnost? No to neka mi sad ti od vas povi! Amer ima pravo sam si jedno. Pica je obošnji, dobro se naučila, a? Mora imat visoke škole. A čevo? Proletaric, viz. A ki su to ti proletari? Da. Ja mislim, to su oni ljudi ki kanu proletiti guri. Da, ali kada? Da ćemo i mi vreda guri leti. Da, da, nek krijeju te još pravamo. Pa gdje medle, na ti morate na gomilu gori odleti, da. Ako ne dojedeš guri, ko ne moraš ni duvali. Šta misli sada, gomile duvali? Ne, proletari su ljudi delačke klase. Ili malo platini građani, no kod ste ovi? No tako, no ja to sad nisam znal da je na filežiti proletaru. Kako su nantili govorit? Ljubičari, torbičari, helftaši, rujem cuclari, pak vrak znamoš kako. To je ode nas početno sve prošlo, svoje ime. Gospodine, da, zovem se Marko Šuister. Da. Marko Šuister, od čega si do sad živil? Ja sam... To sad saživilo čusnarije, da, ja sam popravil i potkaval bočkore, da. A koliko si zaslužio? Toliko je, znaš, ali da grob nisam ugladil s familijom. A ko će doći sam ti upojit s mnogi zelom vinograd kopat, da? Aj. Od sada će počet novi žitak za tebe. Posluni me! Na glavnoj cijesti za Strikfu ćemo ti zgradit jedan novi kšeft s petimi u bloki. Uber vrate visi tabla, produkcija i servis cipelo. A na štoki iš ti s tvojom gizelom stanovat. A knoći će te nego tu ove pineze brojit, bome tako će biti. Ovako će da čustno bude doživi. Slava vašemu imenu. Slava nove politike i velokum. Dobro. Iga, kako se ti zoveš, Luga Simon? Ja, Mate Metlar. Mate Metlar, onda sigurno načinjaš metle, bud? Da, u zimi kad je dobra, načinjam metle, pletem košare, pak špinge. A za koga načinjaš metle i pleteš košare? Ja odprimim lučva na sejam. Ako se prodan, mi ostane za 2-3 deci ruma. Ali konkurencija je sve veća. Sad on mjenovci dovajaju do lučva na sejam s ovimi grintavimi košarami. Ti su samo za jaja, brat. Da, koliko zaslužiš? Neću da. Za metlo ostane 50 groši, za švino 70. U gornjem kraju te dostane za dvi košarke litr mlike od paora. Već ne dadu, jako šparadu. Ti, a kako da ideš lučman? No piše, nima ti konja, niti kuli. Piše, ti ćeš pujeca na tomu paru, ki ti to da samo liter mlika za dvi košare, pak ćeš mu zapovinat da ti preda konje i koles, pa će se saki pjetak lučmana sa javozit, si me razumil? Razumil, ali ja ne znam kako se konji kučiradu. No onda neka te for tamo vozi, a ti ćeš odzadu bijeloj kerjači sidi. Sad je drugi svit nastal. Siromahov ti bogatoš je vednije tebi, si me razumil? Razumil, ali dvojče moje metle pa košarke prodavat na semi. No paor, da kak ti budeš lučmani na raz, tvaki sidil, pa jevo čerjeno pil. Ko će par pletješ mu tvoje košare pa metle prodavat? No če to tako teško za razumit? Ljudi, sad vas to razumim, kako moja moriš to čuje. Ja si s bijelom kerjačom pijem najbolje lučmansko vino, a paor mora prodavat moje metle. Bome tako. Lipa vala, susjed komisar. Dobro. Neka živi naša nova republika, neka živi i naš spasitelj, Belo Kun. Da. Kako te im jasa da ima čas za reći? Odmah, nek ste pise i ti ćeš još dojedna rijet. Tvoje ime? Milostivni komisar. Zovrijem se Janoš, a na fileži mi ga bolo Vlakar. Janoš, Vlakar, čas znam da telefone načinjaš. Ale ne, komisare, kamo govoriš? Ja živim od Vlakarenja. Tako čaoš, nisi čuo, bud? Ne, govori. Ako kaniš preživit, pak nimaš kod kuga Paola Turbra, onda moraš pojet pri misečini lozu Vlakari. To je vlakirna lurka metra, da kuć kuga zjeca ulogiš. Ali ča moraš drugo, kad je zdjela prazna?
žena se ruši od glada. Dica se plaču. Da bome, tako ve naš itak. Zato nam paori velo da smo vlakari, ropši ceri, mrvunčnjaki i zečari, da? Strašno, strašno, tako, ali od sami zjecov to ne more živi. Ne, Merkuć bi žena skuva zjelovu supu, zjelove kunce, zapraš jenku. I da ne zabim, kad je vrganje, onda ima vrganje. Ali na velike svjetke mora bit na stolu zečini paprikaš. Ako imaš sriču, da ti se kuhač kifu li zjez dožeti u vlaku. A čajite drug, da? Po to liču je lake, onda pošajem dicu na cijenski put, da. Na jagode, na tubite, na kisejak. Da, a ja i moja žena idemo u grofu na ulic stari travo kukat, za dva pijačine. U zime je za puno teže. Onda imamo suje slive, a kad nam svalo, pečine krumple. A onda ovo što... Oze ti stari povidajkov, to je od sada sve prošlost! Kako? Bome! I za me! I za tebe, da? E, čuli, to će bit feno. To znači da će bit onda i makeš u strakše, zbočkoj, pomoje ga, pomoje ga. Čekaj, uči vole dan, peže mora do zadnjega cidu načinje, a kad bude još gotovo, ko ćeš ti vas začinja kuži, va osloki, kao vas mine svijet stavno. Pa na mjesto kravate, će ti visi vlaka oko vrata. A ja ću ti saki da doprimit friškoga kerića tamo. Aj, kako će ti bilo i polo, ne pomoći. Da, mi je milo bilo. Vidiš ko vi zavet? Ovi bedaki se samo izvele smiju, ali od sada ti se to premini. Od zutra ću je ja ismijavat, bud će mi tako. Vjeru mi, tako će bit kod ti ja velim. Postuli me, a koliko imaš hiš doma? Jednu, to je hiža, bježa za spat, kamra, a u zimi se dojde i kuješ ko zanopem stepli, da? Ti ćeš pojet zutra jutro u selo Hortovin, pak će si onda zibrat prvu hižu i vježu za stanovat. Dobro, a kamo te onda tjeta zvijel je hod zivom ženu, a? Ima doj zadnju išu još dvi velike kamre. No pa čo je to tebe briga? Znači imamo novu rjedbu. Ti imaš pravo na seća u stanu. Kad tjeta zvijel je hod za koju, to je pol svinje tvoje. Za tebe je nek svinska pečenja, šunka, kobasice, mrzletine, kucvarki, a neko dosa čantavi zjeci, ci me razumil? Da, razumio točno. Ljudi, da, ovo bi išlo. Hvala mojemu krstnom patronu, Svjetomu Janošu, Svjetoj zemlji Ogarskoj i Štefanu Gradu. Moči, bedak, na belo kuna si zabil! Ne, mero nisam gutuo, rame se. Neka živu propelari! Proletari, da. Belokun i njegovi sini i rođaki. Sine, kad dugo još živu. Amen. Amen. Susija komisar, kad ću ja ovdje sad ima čazareć. Čekaj, budi meru s te pjene i ti ćeš još dujet na ljudi, bo je strašno. Sluga tvoje ime? Zovije se Pišto Lončar. Pišto Lončar, da zna da lonči ti načinjaš. Ne, popravljam škujave lonce i kerpam presure. A čo zaslužiš? 10 gruš po škuji. A, pa je to jaj. Uči, no čo se pišaš vo moju plaču? Ti, a čož drugo delaš? A, znam si, relat, relat. Relat? No ti si pravi umjetnik, no ti bi bil sposoban za peštanski komorni orkestar. No odmah ću te tamo najavim, no ovo ću si zapisat. Joj, ljudi moji, kamo ću ja dospit? Peštu u operu. A, čaj će moja Litvina sama doma? No, ti s sobom zjed, neka onda jači. Kad si nesnila. A neka se nauči, jer i koza se nauči sama, bleja. O, svijeti Štefane, vožni bilo, opok jak fileš postoji, da je jedan lončar došao u peštu. Bome. Bog neka ti čuva tvoje svijeto ime, druže, komisare. Hvala. Hvala vam, hvala. Pija, zađi imaš glavu zamotano. Čije, naveče se postalo. Kad sam išao s kanticom po mliko, te ti rezi koši ovoj za te komisari. Kad sam
došel tamo, Sveta Reza, grot do Ili. Ja sam je lipo pitao, Sveta Reza, sam došel po mliko, komisari su me poslali po mliko. Da. Sveta Reza niš ni rekla. Znaš, opet, ja sam opet rekao, te, ti komisari su me poslali po mliko, zateče njene gospodine. Teta Reza opet niš ni rekla, zač kako, ali kad je do jenje zgotovila, ko mi je mliko vergla da obuči, kanticu ti mi je skinula iz ruki. No govori, ne znaš da je. Čas se smijete. No govori. Onda me je zišnjula tako trisnula po glavi, da sam čuo se dogodalo kod uvježbanu. Kad sam usnu dole spadal, sam još čuo nje riči. Ovo ti je mliko, neka tvoji čarijeni brati piju iz dubajka vodu. Čujem ja prokjetove mliko. Znaš li si pobignuo? Znaš to, je bila kantica tverga. Kad sam došao k sebi, ko sam liježao uz gomilu polokvenici. Pa, još i kakavu sriku sam imao. A ja već tamo ne idem, za su u Gesku republiku ne i za vaš svidne. Šavo čujem, jedan građan bugarske zemlje, proleta Eftaš, se da udrit jednoj posranoj ženi, toka ne smo, kako ti do nas pori bogatu će respektirat? Ti posrože dan, Pundre si napulil pred jednom ženom, sram neka te bude, pa svi će se iz nas smijat. Cimovadi, zutra ćeš dostat železnu kapu na glavu i pukšu nerbat i ćeš rekvirirat jednu kravu, zapovide zapovid. A ja tamo već ne idem, neka ide Marko Šuste. Tu je ja. Ja si ti imaš tvrdu glavu. Ja si moram na moj pamet, ja za otvaranje čefta u strifu, tak za mene se nadostoji. Proketa jaja, brat. Onda neka ide Janoš Vlakar. Ja ne more. Mi još nimamo zjeca da ne dijel, da ne ide. O Bože. Ovo je gospog i pionu. Ja si ne dam ubit. Ako hitro mi nećeš pobignut. Za pojačanje ćeš dostat dva šandara i dvi granate, si sporazuban. Me. Teta Reza se ne boji pijeća daru, a manje dva. Osroš! Poznaš ti tetu Rezu? Poznaš ti našu tetu Rezu? Bome poznanu! Ona je jedna dobra sejakinja, ka od jutra do knuti napoj dila. A poslovni, rastignuta, rastignuta ti je kodno stara poderana brana. Ne dam, ne dam si ja glavu razbit. No, kako ću ja izgledat kad dojedem peštu u operu, kod kako arabe? A tako je ovdje u filežu, ovdje boj se žene nosu gatnji. Ali ćemo vam i pokazat dozu proletari. Naša ruka zna čver dobrit. Poštjete ćuti našu politiku, tancat ćete još svi po našoj noti. A ovo je stoper početak. Pravi program te slijedi. Znači, a ti ovdje stojiš na pokinuta Madonna u germu. Pogled kako si popravna. Ti ćeš pojeca na gornji kraj Švajgarovi, pa gdje si ovdje u ormaru zibrat, najljepšo prateš i proletarke mora dobit lipe, poj. Ako mi ti tad skaš per vanhitu? Vanhitit, presmo. Recim, ako ti se ne smiluju, jedu visit zutra na Oriji. A čekaj. A od zutra ćeš ti s tvojim mužem, kako mu ime? Lovre, na Lovrijenčiju Maguje. S Lovrom stanovat u Fileškom kaštelu. Štereci su tako i pobigli, a grofi su i tako pobigli u Esteraj.
Pak je te onda birušem djelo zapovjedat. Bome tako će biti. Živi prema konoš dugo li od med nami. I ovoš nisam za vam vako dugo čekala. Neka te bude slavno tvoje lipo ime. A sad idem. Da je onda tako, dragi moji, i sad idemo na djelo. Počnitemo s rekviriranjem. Ti vrak, će to opet za rič? Ja mislim to je kakovo repariranje. Da, da. Repariranje je popravljanje loncuov i presurov. Viš to, ti imaš samo tvoje loncima glavi. Ne, rekviriranje znači oduzjet onu amuki ima čega prebit. Fileški par ima do sega prebit. I zato će im se polovica pošteno rekvirirat. Da, ali gospodine, to nije te na dobro duet. Ne ste čuli kako je ta Riza Kušiva vrestila pištola čara, a ta bila samo jedna žena. No predstavte si kako bi su ti si fileški pori. Ti se šile u gaške vojske ne boju. A mi se ne bojimo nikoga. Naša politika je najbolja na svitu. Isto tako je naša vojska. Dobro, idemo daje. Na zapovid kotarskoga komisara Vorodija se je u Filežu postavil novi čerijeni direktorium. Direktorium? Čate ti si direktori na Filežu? Direktorium će imat zadatju da se na Filežu ljudi konačno nauču na novu uredbu. A kako će se dostignuti ta nova uredba? Uredba je za dostignuti samo kroz novu politiku i poštenost. A kako u poštenost? To je pošteno rekviriranje za proletare i za vojake. Zaj za vojake? Ča su vojaki i ti proletari zgubili ovdje na Filežu? Proletari pravadu poštene hiže, a vojaki tjelu se postavi za mir u selu. Mi imamo naše hiže. Da, ali si u našem morsagu i nimadu. Zato će da im se onda najed, onda kada je i prebit. Da, a kada je prebitiš? Ovako čao, že nisam čul, ne? Ja ne. Ah, onda poslunite. Od sada mora imat saki ugarski proletar pošteno stanovanje i dobru hranu. Sada znate zađe rekviriranje. A ki se bude protivil ovomu pravičnomu rekviriranju? Protivit našemu programu je nemoguće. Da se sva obskrba spravi u rijet jednar liježanu kaštelu direktoriju. Direktorij. A za sigurnost će se brigi nadležna vojska. Da, a gospodine, a dojte rekvirirat? No kvišno ti direktori, kvišno dojel kod škvrlik ovdje. Da, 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 ne. Rekvirirat ćete vi. Vi? Mi? I to zato kad vi poznate najbolje fileške pore i njeve stane. A najprv hoćete pojet na farov. Jedan farnik sam ne prava imat 5000. A parog imat u dvi, tomu će se nazijeti. A ki se bude kratio? Tak je visit za jednu uru pred njegovim stanom na Oriji. Da budu 3-4 visili, vedete me nikakvoga problema. Ti mate? Da, ti ćeš rekvirirat za vojsku hranu, kokoše, jaja, krave, svinje. Dobro, dobro, niš lagega. Ja ću si zjet Janoša Vlakara, a on je izvježbano biti zjetcu. Dobro. A svinje se lagelovu nek zjetci. Pa te ne pravamo vlake, kako se ar veselim. Na friške kužice, pa na mrašnu slaninu. Pišto? Zađu na pet ja. Pišto, ti se skrbi da bude jutro friškoga mlika na stoli. Ti si u redmoć ispit položil kod te Tirezi. Pokaži da si hrabre muž na naše nove ugarske zemije. Zađu moram opet ja tamo, puj. Još da su mi glavu razbili, a sada da mi križe plamio. Ostroš! Moja glava! Moja glava! Urba, ti se nako pojepaši. Tebi je lako, kad si znaš lipo grela. Da pa grela si mi. Pišto! Pištica! Neka se bojat! Pešti u orkestri, če ti put buvaje, onda ćeš o se zabit. Moja glava. Pa napiši pismo iz Pešte, ili si dobro tamo duješ. Podeži malo pebi, kad se pošaj na pozivnicu. Joj nam, a duči nam nek naše lonce krpat kad nas ti ostavi. Moja glava, a sad mi je dost. Da, boj. Sad ide, da vas ne vidi.
Posrošte. Se boli, se boli. Tako, dragi moji. A sad pijemo na čast našega gospodina Enzprudera. Na čast našeg druga. Dovolite si ima častite kod nam metle. Sovjetske republike. Pa na sve propelare ovoga svića. A ne, a ne. Proletare. Živjeli. Živjeli. Na zdravije. A dobro, vino. Kada si gotovo bralo? No, spirine pivnice. Nikoga ni bilo onda. Tu sam napunila tri floše, pa jednu putru. Jednu flošu za vas, a jednoga, jednu za moju telovodku. Da, da, tri je tu. No ti bedak, če ne znaš, to tri bilo jedno za mene, ne? A kad je tvoj lovre? A moj lovre, on je jako skeban. On ide po donjog kraj kokoše, brat. Mi vas kanimo sutra pozvat u Filši Kaštija, da grilane piklite. Lovre je kao da će preskebit velika gavina, a špiple ti da mrdu kludu vinu. Bometan. A jutro je tuče preki cigane na jed. Oni će da tako zaguslat do jutra da će cijel Kaštija odzivat. Ja sam priredila. A sada će go se napit? Tako je. Temo se napit. Tako, temo se napit. Pa ne bojite. Ne ga bori, napit. Na zdravi. Zdravi. Nek pite. No? A ja mislim... Ne, pimo na čast naše nove... Pimo na čast naše nove čerjene Sovjetske republike. Prost! Prost! Pak na čast našega slavnoga, poštijenoga, preštimanoga... komisara ili generala Ruža Enzprudera. Prost! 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 Generala Ždubonisan! No, onda je stara tura da dospineš na ugarski tron, da nastaneš naš novi ugarski kraj. Živio! Budite veseli da već krajan imamo! No, onda pimo na sve metlare svita. Ne, ne metlare, proletare, ja bor se pomišan. Kraje, proletare, komisare, generale, metlare, eča, živili! Ljudi, mate, još se nek misli samo na nek gove metle. Buje je misli na današnji dan, na to čimo si? Na to čimo si. No da, ali sad kad smo ovako lipo skupa, mi si mogli jedno zajači. Bude tipično, dok je si živ, zamrele, pak zaigraj na nedno, uvedi. Ali ne moriš. Ja se moram da ješ parat. No da, no na to sam zabio. No da, uvodi ti Žuža, ti imaš li glas kod ti stari gusak, uvodi ti stigne do vodu, uvodi. No da, ber, ja čila sam cur sebe jako rado. A je lip glas ožima. Samo, ko ćeš me nakomeru su? Da, onda si ga moraš namoći. Da, ima se gen. No, na zdravi. Na zdravi. A sad ti poslije tu zajači, ne? Da. Bijelo, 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 bijelo vino je dobro. Bijelo, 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 bijelo vino je dobro. Bijelo je čistoća. A svi su vidjela, čeli! Ja čeli! Ča ne znate da je veliki tedan, korisma! Začovim hižičarjom ne zabranite jačenje. Kovo gospodin Fadik dočuju, sredinu na protikalnici. Sam vas bilo. Čak ne znaš da se napileži, na pilkom da jedni da jači. Gdje još vako čak doživi? Ovo će begleti duoli. Polako, polako, susije. Duje časi, odakle si došao? Ja sam Miljo Varga, Jankin, načelnik fileža. A kdo si ti? Ja sam komisar Nove Sovjetske Ugarske Republike, Deže Enzbruder. Postavljen sam od glavnoga komisara Geze Varodija da se postavi novo rijedo u Filežu. Nadaje da naredi nove zapovidi, ki se vadu svi stanovniki držat.
За каква уредба би ти било говорен? Ми сто вјеќа дуго живимо на Филежи у највеќе миру и слоги. А ти доедеш симо из средине Угарске, из пусте, уредбу не чињат. Не имаш појма од наше сјеске политике, а још мање од нашега сјеска житка. Онда е стара дозда опознате нову верс политике. Ја сам у Советској Русији студирал политологију и познам идеологију Карла Маркса, Енгелса и Ленина. А ча си ти велико студирал, ниш? Ваша поста идеологија врити. Пропали сте си. Материалисти, капиталисти, буржу и спори скупа. До сада нисте познали никакове правице, нити уредбене. Од какове уредби ти повидаш? Ти само сањаш од богатства на друга кожи. Од уредба немаш ми ти мало појма. Наша черена влада ќе вас научит каде влада уредба, онда и правица. Але држиш ти за правичност досадашни стари систем из монархије Кароја, кад досада нису познали разлику измеѓу сиромаха до браќа и богатуша. Старе, добро познате на правицу, а ја сам вам договорен за уредбу и правицу, си ме разумил? За памети си за Сенек, нам је наша правица била до сад света и од сад је нам бити. Али вед не дуго, послуните. Драги Филешки, још началник Борго, изјава Котарскога заповедника комисара Гезе Вародија. Од 30. марца одузјети су сви привилеги Филешкому обшинскому таначу, тако и началнику ми и Борго. Ви ми кажете си право за литарију. Мене су Филеци на 4 лета одибрали за началника. И тако долго ја останем началник Филежа. Си верба разумил? Липо, липо. Ако ти е твоја лектарија тако драга, мореш остади на дај лектер. Але само под једним увјетом. Под ким увјетом? Увјет је ако будеш наме скупа дела за нашу нову редбу. За волју Божју, ја да се продам село, моју веру. Не, не, никада. Ваши обшински привилеги су презбајаности. Од сада сам ја овде одговора на Филежи и наш нови черјени директориум. Черјени директориум? Ча је то? Ви до течени куцки кајте пеја наше село. Да што доживил? С ким правом? Послумите с ким правом. По новој наредби Беле Куна и Гезе Вародија има нови директориум право да се начини уредба у си сели западне Угарске, тако и у Филежу. А ки се ваше наредбам супротстави? Он море рачунат с најоштријом каштигон. Ово е праша политика, да смо за пар дан си повишани постабли. Зато се сложите с нашими наредбами у općини, цркви и у школи. У općини, цркви и у школи? Да, по нашој правици један парник нишни изгубил у школи, а веронаук нека се учи у школи, у црикви. Не, попоминам вас, некате се мишат у нашу веру, то морете драго платит. Заш драго платит? Овде на Филежи море настат само онда уредба. Ако се упаметите, омекшаете ваше тверде порске буче и бикете на правом месту. Осебито од тебе началника и попа Семеликера би си то очекивал да сте пред кип селу. Но каков пред кип? Једноставно, ти ликтер, вержи твоју руку на нашу черјену, омекшаја твоју тверду порску бучу, а фарник нека вержи негову руку на нашу заставу. С тим би доказали да сте за правичност. То је абсурдно насилје, безобразност. Не, не, никада. Дакле не. Онда си се сам себе каштигал. Ја сам вако и тако с вами каштиган. Добро, ти си се одлучил за не. Онда одвиси одлука само од тварника Семеликера. Да, ја сам рекал моју одлуку. Мене је моја вера драга, а исто тако и тварнику Семеликеру. Онда је Филеш у наши рука, прес тебе началника и прес тварника. Ћемо види како дуго. Комисаре, комисаре, страшно je bilo. Čaj. Skoro su me ubili. Ubili? No čo se stalo? Govori. Pribugnjanje se stalo.
u Vladolnje kraji su popali za mano cipalke, jaja i kamelja za mano letit. Strašno. Onda sam prošao po Šandare, Žiboroša i Makara. Da bar bugnjanje dok od tuva fin. Pa ča? Ali... Ali, govori dalje! Oče bilo govori je! Ča? E da mi rekao, čao da je zjala po bugnjaš, poju rusko! Drugi mi jedno zapunil da se odletil zbugnjen bajarak pred pekuafin. A dica, praža dica. Če je bilo? Dica su mi bugaj pobrala pa su ga obisila pred pekuafin na Oriji. No če te šandari nisu branili, pa nažima do pukše sobom. Šandari. Kad su došli pa dolnji kraj pred Cimeštrovo, su im muži pa dititi pukše zeli pa su je stukli, da su u strahu pobigli. Ovo tema... Žandar... Migorož je prošal... Pa kaj se srani? Ovo tema strašne mi... posljedice! Ovo ću javi da poju varodiju! No doj to kada doživio da se šandari stuču! Dobar dan, zdravi. Sad ste vi dobro došli na te. Poslunite, ja bi mal jednu zadaću za vas. Najdite mi 4 imena od najbogatijih fileških parov. No, začu upravo 4 parov. Pa prez dozvole načelnika Mije Varge nimam prava da se umišljam u općinske posle. Načelnik Varga ved nima ni za govorit. Njemu i općinskom utanaču su svi privilegi oduzjeti. No, toga nisam znal. A tu je odgovoran za općinski ured? A do sidov još samo vi, gospodinote. I to tako dugo, dokle, ako... Ne razumim pravo, čako. Ako i vi stanete na našu stranu. Ja na vašu stranu pristaj. Med vas, proletare, ne. Ne, nikad ne. Pomislite na vašu... Na vašu obite i saki danji kruh. Ča vam je draže? Ali uz rumensku granicu koze pas. Ča bi volili? No, pod kakovi mi uvjeti? Uvjeti su jednostavni. Prisježna ruka na našu zastavu. Dakle, vi me hoćete presiliti? Ne, ali pomislite samo na vašu danju egzistenciju. Optinska uprava je propala. A naša politika i ideologija će se raširiti po cijeloj Europi. Zač uprav mjene karite imat na vašu stranu. Ja sam samo mali sjelski noter. A vi ste ali učan človik. Vaša karijera bi vam otvorila vrata ča do najvišega komisara Šopronske varmege. A nadaje ča do parlamenta u Peštu. A tad sto redno žondeko. Bil vreda si dili na stolcu ministra za nutarnje posle. Ova me moja garancija. No. Lipo. Čemerno ne bi bilo dignut se od maloga sjelskoga notera va višu poziciju. Ovdje na Filežini eto dostignut višu čast, ča do sudnjega dana, ne. Do vidjenja. No pa nađeš premišljavate, ča nađeš čekate. No dobro, ja sam pripravan, ali od tajeno. Tako da niktor zavod ništa dočuje. Niktor, do vidjenja. Čekaj još, pak mi nekate zabit na ta 4 imena najbogatijih fileških parov. Pak neka dojede Kišberov, pak se me likem. Dobro, do vidjenja. A živalo ti vreda ovdje. Dobro. Ako Boga sad ima na našu stranu. Sad už moram zadobit se Melikera. U onem Mađaron, tvrd kod željezo. Ali sako željezo umekšao v rutini. I Minoski pop Vindiš i u one umekšao. Njemu sam ubetjal da će bit Juri Biškup. On se sam vidio dva biškupjeve kapke. A se Melikero će to isto ubetjat da će vreda sedit na tronu palači kardinala u Pešti. Varadi ili se Melike? Gdje je Isus Kristus? Vi ste me dali Simo dozvat. Dobrodošli, gospodine. Dobrodošli, prosim, sjete se. Gospodine,
Vi znate da je naša ugarska zemlja od 21. marca pod vladom Eftaša Belekuna. Da, to mi je poznato. Onda vam je sigurno poznato da se je nam proletarom konačno ugodalo dujet na vlast naše ugarske zemlje. Da, i to mi je poznato. Onda je stara dob da se načini uredba u Ersagu. A to je samo moguće s našom novom politikom. Ali mladi prijatelj, ja razumim vašu politiku i poznam komunizam. Pročitao sam cijel program Lenina i Karla Marksa. Ali samo vas moram upozoriti, neka te puje po ti putu. A će te perje duli spazi z vašega truana, nek ste gore došli. Ja poznam naš ugarski mentalitet, naše selo, naše ljude i njevu vjeru. A ja poznam vašu propagandu koju vi opiglasite po prodikalnica. Puskate narod na siromaške, to braće, delače, a vi farnik to na fileži isto činite. Vlaci, neiskusen, ja sam obranic crikvu od komunizma. Pogledajte nek bolševizam i komunizam, znači oni stvaraju s našom crikvom u Ruskoj. Crikvom, ka nikomu niš ne učinila, ni vašim ruskim proletaru ne. Vi ju samo rušite, kada vašim eftašijem ten valuki. O, zdravi bili. Gospodine Semeliker, crikve se samo zato rušu, kad su ostale sidit na strani cara, buržujev, veliki posjednik i veliki paorov. A dokle se ovi si obino gostu, ko siromaški paori i delači od glada umiradu. Je ovo pravičnost? Je to ta pravičnost ku vi prodikujete, da smo pred Bogom si glajeni, smo glajeni ili nismo? I si pesti na ruki nisu glajeni. Različni ljudi su senek bili i bite. Dok jak svit postoji, toga mi dva ne moremo preminiti. Kad nijetete, kad se bojite velikaši, ali sada smo mi na vlasti, stanite na našu stranu i bit će to dobro za vas i za vaše vernike. Ako ne, onda neka vam vaš Bog pomore. Vi samo znate kazat vaš proletarski program, a drugo niš. Drugo niš, ter za vas je nezaposlenu vas, ciromaštvo i gladni ljudi niš. Je i ovo u vašem popolskom programu zapisano. Ako ne, ko barem vi kao sjelski farnik o tu veliku nepravičnost popravite. Kako? A stanite na našu stranu, pod našu zastavu i stinjete tolerirat naš program. Da, gospodine, pokažite hrabrost, kod da pjezu vaš susjed pod Vindiš, on reka, mi smo sidica Božja. Vindiš, neka govori za sebe, ja ću za mene. Pa zložedno, vi bi imali sada mogućnost da bi si popravili za vas važan dosadašnji položaj. Če me kanite skušava? Ne, to sigurno ne. Gospodine, stanite na našu stran i bit će dobro. Ča, ja da akceptiram jedan komunistički program, ja da stupim pod vašu zastavu. Ne, ne, nikada ne. Ja si moju vjeru poštujem, a poštovat ću si ju dok budem živ. A vi si poštujte vašu vjeru, a mi ćemo si našu. S ovim ste pokazali da ste protiv nas, protiv novog Orsaga i protiv demokracije. Ja nisam nikad bil protivnik Orsaga, nego dober građan. Mađaron, no kod ste i vi? Niste, nego vi ste rob vašega prostoga staroga popolskoga sistema. Ja vam cvitujem, ne mišajte se ba našu politiku, pa ba naše probleme. Ja se nikad ne izmišala ba svitskije posle, a manje ba vašu politiku. Ali ipak se dozmišate kad prodikujete pa husate vaše ljude suprot nas i naše politike. A ba školi, ba ja samo vaš glas
Учители су него ни добри, ти по ваше ноти танцаду. А школарон у зиме веронаук важне уре. Од сада фарни, ќете ви ваш веронаук држат само во црикви и на фарофи. Јасен ти се не греј. Веронаук ниш не изгубил у школи. Тако е, црикве нека буде црикве, а школа нека буде осага. Боме. Ча, ви ми каните одузијат подучавање во школи. Кај је била стојеќа дуго римско-католичанска. Ви претирате. Но ова ќе те ош драго платит на ваше кожи. Но туја што доживил, на филежи вир наук забранит во школи. На филежците се побунит като дочују. Но онда је права буна готова. А ви, фарни, ќете бит кривац. Боменек, ви сте кривац. Ча, тер овој ваш комунизам, барбаризам, Тако видиш како тврде он. Годно камен, прави мађарон, али мртемо мож бућу умекшат. Боме, тако ќе бит. И попонце ноќ мора показат до смо ми. Боме, тога мишења сам ја. Ево, имена од 4 пауру. Мартин Карал Пјарин, при Косови Томе Пајеритјев и Перушит Петер Чимештро. Каде четерти? А четерти блинул во Естера и Шварцинку. Но ча се овде кува? Чему су овде потребни 4 паори? За убиси. Се било тако, макар и си Борој су ишли по селу, онда пак... Дај нека повина нотер, типо Иван. Било е до подне. Кад ја киш бирував пијатац Алберт Бугњал, кој прошал по шандаре да га брану од нападов. А кад су се шандари показали, кој су је пари добро змлатили, а и пукше су им зијали. Пукше су им зијали? Но каде су сад тие пукше? Бог зна, море би су се пари посудили. А каде су шандари? Шандари? Циборож је вагај и сранјен, он се бои во село, А макар на Мешитјевој вежи крумпине били, и он се бои домуван. Но а каде су кривци? Прави кривци су Вестераји, а докре ти не дуеду, мораду ви три за нје главу држат. Тако је добро. Одмах ќу нареди да дуеде на филеш 5 нови шандарував. Oj, moja glava! Oh, joj, si ga pogledajte! Joj, moja glava! Sad ću već uvode zvoliti! No čas je stalo! Čas i va grabu spali! Kade? Ko čime što bi se stalo? To licu sam kanal rekvirirat, a najmože sam zvonilo! Ne znam je li bil ti je tac čime što vzis drujku on, ali teta s palicom, ali te lica s rugom, ne znam. Ja sam spal, to bi stara žaba, Но кад сам се збудил, ко се нагомили лежал. Зато тако фони е овде. Пај, домов да се опери ти! Моја глава! Фонја ше да, пај, тиш бридњаки су во се. Но липо се чуја од ви филешки паоров. Јој! Јој! Ше с тобом? Моја задница! Моја задница! Моја рит! Но че с тобом, че не мореш на крај? Сијади, уди, па говори, ча се стало? Али како ќу се сијат кад не морен? Ја не иде реквирират не за цијало угарско крајество, не. Ја се убити не дам. А дуа те кани лубит? Тога не знам. У Баратовом и то шо се догодило. Кад сам канил Свинју вам потигнут, мене што вреснуло по задници. Мисле сам, саде гријда на ме спала. А онда је сједил ожедан ударат. А онда ожедан. Сранил сам се мед свињами, да дочекам кона цвита. Вала Богу, една даска фалила, оде сам се могал вам поткуинут и тако ме житак спасит. Ја не разумим, Боже, ови јуди. Jak vidim samo popa Semelikera, on prodikuje proti nas, je huska judi. Njega judi poslušao kod Boga. Ali ako je on kriv, onda krešni. Bome, tako će biti najbolje da domira dolje Vaseli. Ja sam već rekao, ovo simo tamo rekviriranje, ovo ni za nas. Zavte si vaše ilos šo pruna. Vas nižni. Tako, vi si ste nek zagotovo požerat. Pojramaj se da te već ne vidim. Pravi metlar. Ali čekaj malo, kada su ti drugi živoš?
Boj se dao živom. Pišto lončar, kada kan je konja rekvirirat, su ga kate pokina tako stropali, da je zgleda čudi biće vani Kristuš. Tumama ga već nisu poznali. A sad sidi na brigu kod kapile i gleda tužno vaselo. A Janoš Vlakar ne zna kada je, čir je oživil, kada je denas, Bog zna. Ovo je jedna katastrofa, vas svi će nam se smijat. Znate, gospod komisare, paori su se pogibelni. Nove uredbe nikako ne kanu priznat. Šandari se boju po selu pohajat, a im se paori zgadjadu s kamjenen i zgnilimi krumpljim. A naši proletari se boju rekvirirat. Čavo ni svinjarija. Pomislite, dva šandari mora dobranit, kiš birova da more bugljanje dogotovit. Naša vjera se mora na fileži za pravo zacipit. Nek tako ćemo dvoj do prave uredbe. Odpodne ću dojve eksimo, pa ću jedan ošter govor držat. Tako ga oš filešci nisu čuli. To držim za dobro, arki muči, jer prije je zgubio nego je plaće. Tako je. Je barem Kišbirov dogotovil bugnjanje za moj govor po selu. Da, ja mislim da je vo rijedbi se zbugnjano. Dobro tako. A i mjenovci su obavješteni za moj govor ovde. Da, načelnik Štijefe Ribari je dao zapovid za bugnjanje. Pa je dogotovil? Da, dogotovil je. Po vašem mišljenju su barem mjenovci upametili. Da, većina poštuje naš novi program. A i po Vindiže upametil, a ti par bedavid je možno učit. Svakako je dobro da je barem mjenovo informirano. Oladario, oladro, veselo, veselo je veselo. Oladario, oladro, veselo, veselo je veselo. No čajmo, čajmamo cirkus na fileži. I ovdje kanjemo, i ovdje kanjemo u rijetmu na čedo, ovak pozad dođe kod druga svitla. Gospodin komisar, ali špektor, ali generale časte, cirkus je vam svit. A de nas, knuti će se počet pravi cirkus. Vi ste pozvani da nas u fileški kaštijel. To te ćemo napraviti mulačak, tako goš niste to živjeli. Čajmo. Šime Betešić je to primil vijeli lagav starka štepivnice. 12 ciganov će igrat. Ja sam priredila 50 pitlike. 100 kuhani jaj. Dvoje prase. Cijel kaštivan će zadušat. A ja ću s vami prvoga zatancat. Holadrio, holadrio. Veselo, veselo. Pak znate, i nekoliko mjenovskih fileške parovke do tamo. Ti si Romaj, ti nije će doznat da će tu njeve pipletje i si njevo vino pit. A sad pijemo, čo ne gledamo. Tako ovako, čaoš nisam doživjel. Muži su i na pol mrtvi, potučeni, a ona dojde kod Skiritofa. Žuža, lipo te prosim, sjedi, Simo, odi, odi pak poslušaj, lipo daje, a ti živiš na drugom cvitu. Vidiš ti? I to nisam znala da živi na drugom cvitu. A vi, filešci, ima do svoju vlašću politiku. Samo njevo držanje svijeto, sve drugo čemerno. Oni odbija do našu uredbu. Najbolje biti ko svaki dan 3-4 povišamo da se naučuje dođu uredbu. Ja sam čula da se u fileži nešto tajno kuva. Čula sam da se spravio bijeli, bijela garda. To su vaši suprotivniki naprotiv revoluciju. Se paori s vilami, s kosami, s noži, s pukšami. Pokuži pa šipušku da ima. Oni kanu zruši vašu bijelu gardu.
Našu gardu zrušit? Tije ne more nikdo zrušit, mi imamo najbolju gardu cijelog svita. Nas nije će nikdo zrušit. A ti bi to bili ti bili kontrarevolucijari? A onda su paori s Kojnulfa, s Unde, s Kerestura, s Bojarištofa, pa ča ja znam za tatjecu se. A i file se veme njimi. No pravo da. Glavni pejađine mi Jure Krizmanit, Orišitjev. Zažravno uprav Krizmanit Jure. A zano kad bude bil pod oficijer pri Pevoboju. A i sabiju i na drugo. A ča dijela do onda ti kontrarevolucari? Oni dedu skupa na dogovor pak ta naču. A kuć tuć piju i mulatuju. O Bože. No dobro, zutra vijek ćemo si toga mogoš oficira Juru Krizmanića posudit. Njega ću se ja sam posudit, on će mi morat se on je uvadit i se protivu naše narjedbe. Tako je dobro. Samo kroz smrt naših nepretejov moramo najet pravi put pravoj urijedbi. Da. Mislim da a je sve pripravno za moj govor na Fileži. Sve pripravno. A i vojska, kod je dogovoreno? I vojska odvirjeli s mašin pukšom pred crikvom. Ja mislim, to će biti vojedbi. Dobro tako. A drugački je more, do je dovijali koga zbluda. Ovo je vraža urijedba, kad se mora do judi, kod va prvom razrijedi učit. Po... Za našu sigurnost još do prividzi šopruje na 200 vojaki, pa požednu mašin pukšu prema Mjenovu. Ja ne kada imat nikakav konflikt s mjenovskimi paori. Dobro, za polovit pejače ću im ja pripravit liječku. Zapovidam da je si konjari iz Fileža, iz Mjenova, iz Kerestura moraju doprimit vojsku zišo pruvena. Pa potrebujem da bude do siza dobijena od jedinom mjestu. Zato ću se ja skrbiti. Dobro. Zapovidam da je sina zvočni pri mojem govoru na Fileži da. Mora da nosi jedan črjen mašin na prsi. Kod znak za naše poverjenje. A ki se bude kratil? On će se sam uvadit. Daj suprot nas i naše politike. Ja mislim po teškoću nam more napraviti samo popse melike. A komu, ko ne bude na našu stran, onda je očito za zblud i za bunu. Lage je 10 se jako osvjedočit na našu stran, nek zadobit jednoga popa, ki je zagrižen Mađarom. A komu je žitak ali drag, onda mora je doć pred nami poklijetnut. A drugački je. Ako ne bude kamijel. A jednoć se mora i popun pokazat gdje smo mi. Tako je. Mi ne smijemo zabit kako naša parola glasi. Proletari svi zemalje, ujedinite se. Bome, tako je. Kliče molila neka govori istinu. Mi si ne damo našu vjeru pogazit. Naša kršćanska vjera nam je bila uvijek draga i svijeta. Ovdje se još zagrozi, pa mi je reka neka Mirkanča govori. A žmurim dojdu do visoke kaštigije. Iako sam udovica z ispeterom dicuma. Čatanča nas ta vrak do tečeni kani potpuno zaslipit. Ne, ne, ja mu već ne vjerujem oži riči. Moraš ti ovo vjerovat. Dvi krave smo imali. Jednu su nadzijeli. To i nije bilo dozi. Sad kada ima do dvi krav liko. Moj muž Štjefe je u tri dane vakašteli zaper. A ja na se dijelo sama. To je jedno me ali veseli da sad si mogla voju spunit na tom vragu. Meni je bil Sfileža. Sfileža? No, ki je to bil? Pištolončar, ta buznoš, znaš, došao je on na večer
pri dojenju si zvijeli kom kanton za čerijene proletare rekvirirat mliko. No pak časti mu rekla. No niš, vame ne je puknul tako vjad, da nisam mogla sprogovorit o živići. Kad sam pak s dojenjem dogotovila, sam mu rekla. Ti posluni, je ovo vaša nova urjedba, kad pošteni ljudje kradjete blago i štale. Ne krive se jake zatvarate, vojsku primite simo, no čas smo vam učinili, čar nas kanite se postrijat. Već nismo sigurni bastani, a oš manje na ulici vani. Vrage dan sam mu rekla, ramaj se aš ću te već zadavit. Pa ne prošao ja. E kade, oš mi se zagrozil te mi je rekao. Čekaj stara, ovjerići ćeš mi drago platit. Onda, znaš, pa meni je zakipila sakev. Kava jadi sam mu ja sterđa tu kantuz iz ruke. Pak sam ga tako vresla po glavi, da se protjegnul ko džaba. Za voru božu reza, no ča se onda stalo zišnji dalje? Niš, onda je mjene poče strat kamo čuga. Dok je sam ja premišljavala, je on k sebi došao, u oči otvr, poče se je stajat, a ja, hajde vahi doše, te sam se onda sranila, te sam čekala. A on? On se stal, te ne prošao. A kamo? Kamo to ne znam. Reza, no kako će sad dalje pojeti, zvim? No sad čekam cijel dan da ti dude čandari po mene. Kanila sam i nakon miju načelnika pitat. Načelnik, ča ću sada? Ču se srani doma va stani, ali ću plinuti se la van. Svitujem ti, ostani doma. Spomi svi su kukavice. Toga istoga će bit sran pobila da ga i žena zbila. Češ vidit, oca ćeš imat mir. Da, to i ja mislim, to i ja mislim. Ljudi, ljudi, vani je strahoća. No, u selu je strašno. Pa čaj tako strašno? Govori, čaj tako strašno? Znate, bila sam kod neka pokru, vidim na ulici, cijelo selo je puno vojske s pukšami. Kod idem van od peka, dujed je da gritavi vojak meni i viče na mene, kod nuri da će me ustrijit. Ja sam oplašena, ga pitam no zač. Me ja nikomu nisam ništa učinila. On mi veli da jeli ne znam da je štatariju i da nikdo ne smi van na ulicu. Ja mu veli, no od kada si ne smo opet peku po kru? Ili misliš ti da kru para s oblakov? On mi veli, tako je to da, ja imam doma troje dicije, muže nekrivo zaper za vašu bedavost u kaštelu, a ja doma s dicom gladim. Je to ta vaša nova uredba kuna kanite za cipit? Poje rame se sam rekla, aš si bebu Jarki. A bi onda prošao, li on? Pukšuje upen u mene i kanil me odmah u strid. Pak se nisi bojala. Ali, pa kako sam se bojala. Na sriću je došao jedan viši oficir, on ga onda umiril i mu je rekao, Lujo, pazi, žene se ne strijadu. A mijene je veje doma poslao, neka si boje na moje zube mjerka. Vidi. Da si mala sriđu. Znaš, ja još sam kuru čekam da će dudu po mene. Mislim da nima do čuda lazno s vami se bavi. Moraju se pripravit na vorodi odgovor pred crikvom. Vidim, dobro, vojska u kon crikve postavna. A zama nisu doprinili toliko vojakov, Simo. Ja sam čula da se protiv komisara Varovija kuva vruća kaša. Tjemu vidit će te nam ta se ubećat. Ne vjerujem da će mu se ogoda čuda govorit, a te ga naši razlutjeni pari vrijeda s podijuma strijes. Bolje da mu dali mirno govorit, to nikoga ne boli. I mir bi ostao u selu. No, naši paori ne pozna dušalije. Oni si neće dodat pod nosom perčkat, a još manje našu vjeru pogazit. Ako se oni nadignu, i mi žene nećemo vanje gledaj. A pogledajte, za varodija
Pogledajte, sad si priredila punu košaru mučak. A ja imam po tajnom sranjeno stari pogrnjač. Najbolje za ovakav slučaj će bit kamjenje. Ja sam mojem dičakom rekla da mi pripravu dvi švijenge kamjenja na komičak pred svjetloga Ivana. No da, žene, mi si bo lako predstavimo, a čo ti bi tako počne bojati, striljat? Toga se ne pravamo bojat. Kad mi je on oficir očito rekao, žene se ne strijadu. A se muže njete neđu strijit. Ljudi fejenoj! Čvir sam bil vaka šteli na sudski. Sudac Kejler i Gartner su sudili. Enc puder je u zadnje stal. Pozvane su bile žene Mare Horkova, Marica Bartolova, Mare Roženićeva i 11-letna Marica Peruši. Pod sumnjom da su se šandarom zgadjale s cipalkami. Na sliki je komisar Gartner rekao, ta šandar ki se da ođen stuđ, to je sam kriv, kada se žene otpustil domu. A čajez iz muži, su se našli ti krivci ki su zbili šandare? Pravi krivci su tako dobro sranjeni da im nikdo ne more, ne. A čaj s našim farnikom? Naš farnik su morali onda ostati. Nije krivu da su oni neveći krivac i da husali ljude protiv osnačkoj urijedbi. Da, to je jako turobno. Naš farnik su im od početka bili trn u oku. Zato ja mislim da je sada naša zadatja da im u ovoj stiski pomoremo. Da, dobra misao. Ja bih predložil da gospodina Farnika čim peže otprimo prigo ostriju. Tim bi se najlagje spasili suđenje, a i more biti žitak. Nek tako je nežitak siguran. Bojsek su pobigli muži ki su šandare zbili. Da, svakomu je svoj žitak drag, ali oni i nadaje išću pravi krivce. I se grozu zisti, da ako je ne najedu, će do četire najbogatije pare ubisi. I ako su ne krivi, žali Bože drugoga ne znadu. A zato su primili u kaštil. Petrači meštra, mate Škornjaka, pa Mertina Pirinoga. Ovi vrazone, sedno je li krivac ili ne krivac. Kade su sada ti muži? Na kaštili čekaju na smrtnu odsudu. Onda te je pregrodjaki i poznanci ubisi. Čul sam da te tjebe, načelnika, ino ta ratamo zvao. Da, ja sam i tako pripravan. Ja se ne bojim. Po mene samo dojdu, kad ne znaju daje. A čo te znoteru, on? Naš noter, boj se skupa s direktorijumom, podlučkoma, u Hakašu. A tako, tako, jer naš dobar noter je sada judaš nastavao. Za pines se more prodat i vlašća duša. Ti Joško, a ča se čuje o položaju o našem farniku? No, za nje sam čul da će dio roti kratko do nuku pusti. Zutra će pasti more biti odluka, za žitak ili za smir. Onda im more pomoći od samog Bog. Ne samo Bog, nego i mi svi smo im dužni pomoć. A ne gledat kako nam farnika sudu na smrt. A kako im pomoć? No, da im spasimo njev žitak. Najbolja prilika će biti u noći kad farnika kratko domono pustu. A beže nek se razdani, neka jedan konjar tajno odvezje onda pri granice u Kašlon. Onda na farofu će dobiti sigurni. To bi bilo najbolje skrovišće za nje, a kad bude konac ovomu cijelomu cirkusu, neka opet dojdu k nam na fileš. Ča ja poznam, oni su očito rekli da nijete nikad svojih ovčicu stavit. Osebujno u ovom neugodnom slučaju, ne. No, da ti mu jedna govori. Tome tako je, oni moradu pobignut. Da. Nek tako me žit tak siguran. Da, ja sam toga mišljenja da bi gospodina Farnika čim pežal primao prigo ostriju. Zutra jutro je prekasno. Pa da. U Bigu su se mnogi spasili svoj život. Da, no onda načoš čekamo, još ko ti boj vejek vonje, pa ga doprimi vejeksimo, da je mi čim perže pripravimo. Da
Tako je najbolje. E, pravo. Pa je tako je. A, čekaj, Joško, čekaj. Joško, pa mjerkaj da te kišandar ne vidi. Jer znaš, zbog toga štatarijuma to te vani, da? Najbolje, ako ideš pozadu, jer ti. Onda te nikdo neće vidi. Ljudi, strašna vist. No čo prvi, si stalo? Prvi smrtni slučaj imamo. Smrtni slučaj? Kako to? Duh. Maricova Andarova je umrla. Marica. Za volju, Bože, Bože, smiluj se, moja najbolja družica, no kako se to stalo govorit? Kad su joj došli dva proletari, išu rekvirirati. Ko se tako prestrašila, da je u kaplja. Pa se mrtva zrušila. Ja me moram dvije nesreće vjeru, pa se mogući Bože smiluj se. Mio, poslušaj početak. Mi se moramo na noge postaviti. Ali kako, duša draga? Ako ne smilamo, da si silom. Bome tako. Ne vjerujem da bi si silom ča pomogli. Mi smo svim preslabi. Nismo. Mi još imamo jednu žanku. Ja sam čul da se u Borovišću sastavlja jedna tajna garda. Mijenoci, Undanci, Kresturci, svi su ronde, a i par filešto bor med njimi. Ne vjerujem da bi mogli ziz metlami, ziz vilami, iz verbovimi šivami obladan na oružanu vojsku. To su samo sanje. Mio, ti znaš da su sanje predznaki istine. Ali misliš da ćemo se ti dotečijeni da nas se vijeke tlačit pa bumarat? Ja po selu čujem da se ljudi se jače protivu. I naši porole vjenarijete se ga preveć, vako da efet ne ide. Ne, nikako ne, jednoć mora biti bomo sebu konac. Mi moramo ča poduzijet. Ja sam za mir, a ne za pronjivanje krvi. Vidim da ide Joško s našim farnikom. Budi Jezus Hristoš, zidi gamen. Vi ste me dali simo dozvat, a čaše i to od mene prosim. Da, gospodine, stojimo pred teškim položajem, ki se tiče mira u našem selu. Stojimo pred teškom odlukom, kako dostignuti mir u selu. Teško, dragi moji, ovdje vam moram reći da vam za istinu ne moram pomoći, ali samo vam svitujem da se mir mora postignuti samo s mirom, a nikako ne za silom. To isto ja predlažem, ali med fileškimi seljaki rasti sve veći jak, kad su siti jarma, tim se svakim danom sve jače navajiva. A poznam ja vaš položaj. Gospodine, putnik on najde ki ga išti. Da, pa ki ga najdne more, da se barem ufa da će ga kuć i kade najd. Bome tako je. Ja sam sebi ne more najd puta kako da bi se van izvukali iz ovoga položaja. Vidite sami, moj žitak visi na jednom konci. Ne, gospodine, vaš žitak ne visi na konci. Mi vas svi milujemo i smo pripravni da vam pomoremo. Vi da mi pomorete, a vi ki sami pomoći išćete. Na pa duo i kako? Pak mi ovdje, svi skupa. Da. Ne, imajte brigu za mene. Pomoć meni more samo Bog. Nikako ne kanim da bi neki od vas Bog mene svoj žitaga doval. Gospodine, mi znamo da ste vi bili uvijek s nami, a mi vas kanimo ali i nadalje imati. Zato se ufamo da vam sada, u ovoj teškoj uri, moramo spasiti vaš žitak. Ali poraz ako mi kanite pomoć, ali sudbina mojega života je u Božji ruka. Pa go naši! Ja sam sebe izručil u molitvi Bogu Višnjemu i on sam će odlučit kako daje, a drugi ne. Prosimo vas, gospodin, dajte si pomoć. Mi ćemo spasit žita. Mi vas nećemo zaostaviti, nikde ne. Mislite ozbiljno? Da, mi mislimo ozbiljno. No, bome tako je. Prosimo vas. Ovdje ide za vaš žitak.
sam iskren, moram priznat da se kod Farnik nikako ne morem protivit svojoj sudbini. Gospodine, gdje nas hoći vas vozimo na Jankini konji prigo Ostriju? Prije nek se razvidni ste u kešunu na Farofu. Ali kamo govorite, ja sam se već odlučio. Moj žitak je u Božji ruka. Prostili ste me za dobar tanač i kako daje? Da, sami ne znamo kako bi bilo bolje držanje u našem selu. Svakako vam svitujem da se umirite i da ne napravite kakovu bunu. Da mislite na naše crkvijene zapovidi, ne umarajte, a nijedna buna ni prezumaranja našega bližnjega. Gospodine, ako nam Bog ne pomore... A onda ćemo si sami. Bome, tako će bi. Da. Onda je prava buna gotova. No će vam už ni bilo do zadovog od zadnjega boja. Už se ni potanul boj, ni plamen od zadnjega boja, pa bi už opet moglo doj do projivanja krvi. Gospodine, baš da je Bog komu prepovidal da se smi branit, to ga vam nije dan naš Šlavigovde djete za ozbiljno zijet. Ja se držim moji crkvijeni zapovedi, kanem imat mir vaseli. Ljudi, ljudi, sigurno ste čuli za novinu. U Fileškom kluštru je konudricam o direktorima prepovidano podučavanje. Oškvali su raspjetoga Boga tu liznjeli i njevu vojsku tamo smjestili. U općini su nam vzeli naše pravo, sada u školi i u kloštru. Farmer kaži tak, visi na koncu, a sad moramo gledat kak nas dalje tlaču i maraju. Sako nepravičnost, još došla Božja kaštiga. Bome, ali kada? Čakaj, ljudi, Vaseli. Gorici su svi na našu stranu, isto tako i Dolinci. A mi se ne damo već dalje tlačit. Ne, sad je mjera puna. Ljudi, ovo zna bit pogibilno. Ovo je znak da je moramo respektirat. Ufamo se da niča pogibilnoga. Ja mislim te došlo iz briga z mirovske strani, a salba od maši pukše i došao iz školnog stana. Premam je nogu. Bože očuvaj, da ne bude opet kakav smetnja Aldov u selu. Ali obično su Aldovi nekrivi ljudi, neka im se dragi Bog smiluje. Kriv ili ne kriv, saki človiči žitak je Bogu drag. Červena vojska na žuticu ubija! O Bože svijeti, more to ga razumi! Nek li budi custrija, da nekomu da iz nisu učinila! Bože, smiluj se njevi mladim dušica, no kako se mogla vakova ne sveća dok... Pa drugi custrija! Pred našim školnikovim su vojake postavili baš i pokšu premanije nogu. Narijedno, kod je ne bilo zapovidano, da sve što se živo prema Filešu gibije, mora do striji. Jedna dičak, jedna divičica idu veselo prema Filešu. Jedno čvrče do vojaki strija, oba dvoja dica spadu, da prijemo za zemlju. Premislite, koju one krivu dicu strija, pa nikomu ništa su učinila. Tako ticu mora to lako prepoznat. Sromaška tica. Sromaški roditelji. Kad ovo dočuju, kako je bilo dalje? Dalje je bilo tužno. 9-letna Marica Drimu je bila odmah mjetka. Na čest dičak mu je živio. Čestletni dičak mali Vanka doživi, ali teško je ranjen. Došao još pred klošter, onda je skupa spal. Kada je došla majka na klošter i ga vidjela i nastavila, da je vidjela da je nuter strijano na križe, a na srbu hvala. Idem da mu barem uvidim svijeto uje masanje. Gospodine, nipotrebno, njenoski farnik su u rolu.
su mu barem doktora zvali. Kada će se ovako hitro doktor naj? Lučman ili Keš, tu bi se umrla po njega buj. A to se bez si stana van segura, a manje si sela. Kada je cijelo selo okrojeno od vojskuan. A ja idem sada pred vojake, pa ću im se pomolit da idu čim beže po doktora na njevom auti. Toliko seca, to moraju imat. A ja idem s tobom, mi nećemo biti češće. A ja idem da čaj svidim. Vjerujem, tatince, ugoda, da bojake na govoru da idu po doktora. A če ja vjet vi žene poznam, ja sam se sigurna da je za Uru doktor ovde. Bog mora biti jako dobro ako još Uru živi. Paneće, recite nam, čak ćemo djelat? Ja sam vam već rekao, od Farnik se moram držat svi kvijeni zapovi, ne umaraj. Se drugo je vaš posao. Nije onačelnik, povi tvoje mišljenje. Ne znam. Raz budu višali, sam ja sigurno med prvimi. Katica, čo ti misliš? Ja sam bojna udovica, imam doma petero dici, ali ja ću se poporit s najvećim zmajijem. Ljudi, pa nije strašno. Mi pravamo pomoć. Na zemuru se postrijat. No, kako ćemo čim ne ljudi svimo dostat? Sad cijelo jako rote. Idemo je pomijenut se. Da, to je bila od početka moje mišljenje. A da pozovimo mijenuce na pomoć. Dobro misao, našo da će kamo. A kako nam mirovo zaje, kad je štatarijum? Za odrasloga je prepogbilno. Ja bi predložila da Farnik pošalju jednog mladog dečaka na mirovo za pomoć. Nije sigurno poslovno. Da, jedan mlad dičak će lako tamo prik briga proteć. Taj veljeg nam je novi. Da, a komu nam je novo da provete? A najbolje Štefe Ribariću, Miroskomu litaru. Tak, tako će biti najbolje. Farniče, morali poslati jednog dičaka nam je novo za pomoć. Pred crikvom i oko crikve je množina vojskije. Da, to znači da će kotarski komisar Varod i duet pred crikvu govor držat. Za njegovu sigurnost je postavna nadležna vojska. Ja ovdje vidim par dičaki vani igra. Ja ću do ga lupter zaviknut. Viktor, odi gospodin te pravado. Odi Viktor pred gospodina. A ja idem da ča vani izvidim. Gospodin Fani, če živite? Aha, gospodine, sad sam se očito osvjedočil da načinjate zblud ne samo u crikvi, nego i med nami ljudi. Sigurno ste dičaku pošišali da ide na mirovo. E tako, inšpektore! Kako je? Nikad ne se činjiko na poštu. Nikad. Mi vas dobro dugo opažavamo. Nikako se ne morete van zvuć i priznajete čas ste odjelali. Ako dojde do kakove bune, onda ste samo vi krivac! Mire, potvarate krivcijem, ljudi sami zna da tu je krivac. Sram neka vas bude, vi ne bi smjeli prorikovati huska ljude proti nas, nego širi našu pravičnost! Ča, to je pravičnost kad ste mi s Peterom dicu nižu rekvirirali. Ili je to pravičnost kada našu dragu vjeru zatirate? A to je pravičnost kad su grofi tirali siromaške, to braće po njevi veliki tabla od ranoga jutra do kasne noći za plada i supe i kus kruva. Saki spametan čovjek zna da na svitu još nikad nisu bili svi ljudi jednaki. A to nijedna politika voga svita ne more podrugači. I vaša ne. Bome i naša ne, ali samo tako dugo dok ih vi prodipete proti nas. Uskađe dan! Ti ne sreta, porame se! Vidite, gospodine, kako ste ovi ljude nahuskali? Ovo sime ste samo vi posijali. Mi sami vidimo, to je krivac ovom zbludu. Ostavite nam našega Farnika na miru, a vi pajte odakle ste došli. Komisare,
Uprave došao zvrnje puje kotarski komisar Geza Varudi. Poslal me je da odmah njemu. Pa je se pripravno za njegov govor. Se pripravno, kod dogovoreno. Je i vojska na pravom mjestu. I vojska je. Je čuda ili došlo? Mjesto pred Crikvom je se puno, čad okolo vitje voga. Onda idemo si van, idemo. Da čujemo govor Varodija. A vi načelnik, vaša je dužnost da ga pozdravite u ime sela. Ajmo! Tišina! Tišina! Dragi Fileške i dragi Filešci, kanite vi biti zadnji ki se protivu naše republiki. 500 let smo pravali dok nismo zakrenuli vrate buržujem ki su nas od vijeka tlačili i nad nami zabogatili. Od sada ćemo svi biti ravnopravni, vladat će pravičnost i uredba u našem osagu. Postavit ćemo novi pravičan društveni sistem. Neka živi pravičnost! Ne, se ožvaradi, je to pravičnost kad nam vi kradijete našu seljačku muku. Kud smo si kemano zaslužili? Je to pravičnost kad nam rekvirirate naše iše. Ne krive ljude umarate, ne krivu dicu strijate, zabranjujete vjeronauk u školi. Tišina! Gledajte, ja sam kršćan! Tišina! Evo nosim križiću kog vrata. Ja vam vjeru ne zimijem, ali škola neka bude svitska. Vjeronauk neka se uči va crikvi ili na farofi. Osag neka bude osaga crikva crikvina. Svi oni ki su protiv nas, postavite se pred naš sud. Že su se začele u Vordija, zis kamenje pak zmutki zgađat. Jo, prosim te, poj vani umiri jude, a tje nam sim biti joj. Ne
idem, idem da pomorem. Gospodine, vi morate pobignuti, za vas je pogibijalno. Eto sam, ja sam se već odlučio, to sam vam uredno već rekao. Moje drage ovčice nikad neću same ostaviti, jako ne kriv umrijem. Za obranu Varudija su postavni vojaki i šandari, a ne vi. Sad upravo vidim, došao je zapovjednik Gartner i s naoružanimi vojaki za oslobodu Varudija. A mjenoci, mjenoci su se razbigli. Da, mjenoci su se razbigli, a krivce te pak iskad na fileži. Jer si najde oni i namjenovi krivca. Čujete, larma i striljanje prestalo. Postalo je tiho. Mirno je se. No da, to je zbog respekta pred vojskua. Zvoru Božinacu ga spravili. Bavimo krvcu vi, a iz nosa. Imamo kad je krpov da mu glavu zamotamo. Vidite, gospodine, na mjesto da bi jude vani umirili, se vi ovdje sranjate kod kukavica. Samo vi ste se nahuskali da dojedu mjenoce na pomoć. Samo vi, vi ste krivac. A smo mi pa vas pisali da dojedete s ima zlud načinjan. Mi kanemo samo u rijetvor sagu, a Filici se mora do nalje naučit. Ili sam ja kriv da su došli mjenoci s ima zlud načinjan. Sam ja po nje poslao. Nisam nikoga po mjenoce poslao. Sram neka vas bude. Vi ne bi smjeli prorikovati huska na nas, nego širi našu pravičnost. Je tako, inšpektore? Tako je. Nekate se činite na poštu. Mi vas tako dobro popažavamo. Vi lažete. Ja sam vidio da ste dječaku šušali da ide na mjenovo. To nije istina. Da pitajte sami toga dječaka. Neka on povi istinu. Je to bio vaš sin? Da, moj sin Viktor je bil, ali čas mu gospodin u ugo rekli to ne zna. No onda pojte po njega. Viktor, Viktor. Pa kod sam ti rekla, govori. Dragi Viktor, tvoja majka mi je rekla da si bil na mjenovi. Si bil ili nisi bil? Da, prošao sam mjenovskom u načelniku Ribaritju. A kad si tamo došao, čas je onda rekao? Ja mi ne znam kad. Kad sam zabil? Gospodine, prosim vas. Nekate mi sila predsili, vidite da ne zna. Aj, pa Boži, kako zna, gospa. Bude tvoja majka poslala na mjenovo da dojedu Filišćem na pomoć? Ne, moja majka, ne, to nije istina. Ne? Onda gospodin Farni, bud. Ne znam. Aj, ti dobro znaš. Gospodin Farni, znate vi? Ali? Niš, ali. Ja sam vidio da ste mu šušali ovo da jede na mjenovo. A vi to sad kanite zatajit. Pa neka Viktor povi istinu ča sam va uo rekao. Viktor, prosim te povi gospodinu ča sam ti pretvaro fond rekao. Prosim te povi istinu. Aha, pop Anton, svi ne dokaženo da krivica leži samo kod vas. Vi ste nahuskali da su došli mjenovci Simona pomoć. Inšpektoru hapšite Farnika. U ime Ugarske Sovjetske Republike ste vi, pop Anton Semeliker, uhapšeni zbog nas huskanja ljudi kada je došlo do bune bitke i krvoprolivanja. Ruke na jezad. Avere gruke, kraj od našega farina. Olako, i ti kaš još tvoje darije. Jezad. Inšpektore, i obužen uhapšit. Ovdje stoje. Katica Prusnik, Svodnevica, ti si uhapšena zbog nasije proti našega državnog komisara Režija Enzbrudara i ti si protivnik našeg orsaga. Simo, tak ne za ruke. A nikad ne. Simo, to je pravo, vi nimate da jedne poštenoj ženi ruke spriježate. Ja ću velik tako kod sve on koji pred vaš sud. Ja ću onda povijat moju istinu. Ovdje stoje. Ča, vi nas ovdje hapšite kod nekakove zločince. Inšpektor, ja budu oružen u vegu hapšite. Juliana Sedeni, ti si uhapšena zbog nasija proti našega sovjetskog sistema. Ruke najzad, tak Simo. Pa odprimi to vje gore viškeva u otkinsku kamru. Vete dostat svoju plaću. Ja sam. Ako je. A sada, čuješ na rijedi, Fileški načeli, kad se niske bio za mir pri govoru, onda note, kad se sranio na kolovitjeve idoše, 10 Fileški i 6 mirovskih porov. Oni će se postavit u Fileški kaštija pred sud. Aleksandra, da.
Ljudi, ljudi, mi smo prevareni, još i sjeske kocke nas upajaju. Kad kane ruki stan, ko pred mano vrata zapiraju. Ja im već poslali njeću, bedaka igra. Ja već rekvirirat ne ide. O Bože, kamo ću se rapoje po mliko, kad smo se trave rekvirirali? A kamo ću se rapoje po moje zjece, kad i vedni u lozi su svalili, a iz Ivačeve štale su zginuli. Ljudi dragi, kao su nas ovi vrazi znijeli. A kamo će si pojet moja moriš, po jaja, kad smo sve kokoše polovili? Sad moramo čike dosik jagude zrijedu na cijenskom putu. Daleko smo došli, a čas smo dostignuli lipo obećanje norcem vesijeje. I bedak i mi voli. Kad sam to bilo čim meštrovi tu te licu rekvirirat, sam dostal moju plaću serbatun. Skorpač umam verbatu tako, ne? A jako te tire izvi? A sam poslovni. A sad si moram pojedoš bane po mjeru. Po mlika, ne? Ali po kunce za sir, sir za kunce si imao tamo, znaš čam mislim. Ali, poslovni, poslovni. Čuješ to, čuješ to, čuješ to. Žuža! Žuža, čuješ, čuješ. Ljudi, dragi, ste čuli čuo novoga? Ne, govori. Vorodi, bliži, pros file, si zdravujem, pak zdivje kod i vori. Nevedno li je muže, ki su ga zbili? Teča. Grozi se da ti da sve ubisi. Gvižno se išće hripce. Ljudjutro se odprimljuju Šandora, Komičinovoga, Ivana Feričitjeva, Marku Šusterovoga, Betina Pirinova. Nekoliko miracov je bilo pred njimi. Oni svi su odsuđeni na smet. Pošto poslatne vas ih vaših kuće prema njim. Peže su poslali poroditelji, da se od njih oprostu. A ti, Marko, kada ste vi bili? Kada je Varodi negdje u govor dežal? Nikoga od vas nisam vidjela. Ja sam se bio pometlinio, Rijebri. Ja imam dosta bio naprijedne politike. Ja sam išprval novu vlaku za lov zjecu. Pod štupištem, od čega tu ja živim? Ja sam bio na zvoči pri govori Varodija. Ali, kad je popalo kamenje, pa jaja leti ko sam blinu. No, ako vam naš komecajec bude čuje tako ti bit vesel. A ti, Marko, kad bi si ti preživio u nesritnu nediju? Da, poslovni, ja sam znal da će dojde do bitke, ne? Mateš Kornjak mi rekal, daš ti beže s blinen svileža, no tež sam ja zginul na undu. Na undu, ja vidim. A kad sam došel upoljno na filež, ko sam čuo stoper za bunu. Ali čuža, ča druga, se ča čuje za našega gospodina Semelike. Pa Češnjim. Češnjim, da. Naša gospodina Fanika su jutro primile vakaštijel. Gizela Koloviteva i Marica gospodinova su primili vičjeru. Gospodin Fanik su sedili na sti komučenik i su im rekli, ja tu moram umriti. Moja skradnja ura je došla. Ali moje dušno poznanje je mirno. Molite za moju zadnju sritu uru. Sad se očito pokazali če s nami djelaju. Ovdje se samo čujat strijati, višati, suditi. Čemo za politiku? Ja vo se već ne razumijem. Ja ne, no, zbog njih smo našu pošteno zgubili. Kada se borimo višadu, komu ću ja bočkore popravljat? A komu ću ja držala pak metle načinjat? Ja ne znam. A komu ću ja lonce i presveke, pa kad budu prazne, prezila? Bože, ljudi, mi ćemo živi u gladi, živi ćemo u gladi. Ali to se ni niš. Čekajmo kod našega gospodina u striju. Dojte našu dicu kešti, dojte večeste, dojte birma, pa dojte našu mlade skupa zjec. Dojte biti strašno. A sto pred pokopat presva, Anika. Ljudi, mi smo zaslužili pak lijecku plaću. A oš govorite što per vi, kad ovi proletari zginu iz fileža, a mi bedaki, mi ćemo ostat na spominak, da? Našća, nebo bi bilo, ako bi se svi skupa ocelili va daleko Ameriku. Bravo ime, gdje idemo. Ja.
Žužo. Ja sam odprimila tu prateško, sam se nekvirila od švegrovi neza. A onda sam čula dženu ovoga. Gledi Žužo, sto, da si nek dala neza tu, nek varijiranu prateš. Ljudi, koliko se nisam nabugnjal, vas moj žita. Opet nova naredba od diktorijuma. Na znanje se daje. Vas, muški svit od 17 let, se mora u 10. uradoj javiti u kaštelu. Kada će se točno s rekviriranjem počijet ljudi? Tako dugo dok se najdu pravi krivci čerašega ustanka. I Šoprujna je dospil štatarski sud. Na čelu sudac dr. Ignac Šambauer, sudac Anton Nagi Noć, sudac Aleksander Uzar i Tome Prešić iz Bajgrta. Ki tamo ne dojede, će se odmah kod skrivac u strin. Vanka za umer. Strašno. Znaš, tako mlad, pa ne krivo umri. Strašno, svaki dan se čuje, će me nije novina. No, meni je pola prijedina žuđa, va proletarska urijedba. A stoper meni, svaki dan bugnjam drugu bedavost. A čas se čuje od ti... Oni u borovišću? Boj se da su i par ulovili kad su je uvatili. Da, to štima. Miško Kovačev mi povidal da su Jandro Grobišinoga dobro zmazali. Šandor Tomšić je pobignu Vestera, e? I vamo Baričinomu su zijeli zadnju kravu. A Juri Orišićevoga, ki je ne pejač, toga ne mojel nigdje ne. Zajedne ga je on pripravno uže za obisi. A ja idem da si moje bugnjanje dogotovim. Šte čuli ča se povida u kaštelu u našem gospodinu Farniku? Gospodin Farnik su rekli, pežete umrit, nego stavu filešce u voj gorućoj situaciji. A jutro sam čul da su mireskoga načelnika, šte je Furiberića, vanoti uhapšili. Njega krivu da je dal pomjenov izbugnjat da dojedu mjenovci fileš se na pomoć. Pitanje pred sudom će bit, dvo je dal na mjenov izbugnjat? Pa dvo je poslao školara Viktora Sedenića na mjenovu? Od odgovora načelnika će bit... Ti čuda odvisi, a i od odgovora Viktora će čuda odvisi, da doga je poslala na Mjenovo, gospodin ili njegova majka. Su mi otpustili iz kaštela domovom. Cijelu noć su nam sudili kod i najveće zločinci. A srate opet počijeti s njevimi, novimi naredbami, zapovidi, prepovidi, kaštigami i tako dalje. Dok je budu ovdje. Sad mi je došlo večerijene urijedbe. Čuda li falilo da me nisu odsudili na 20 let u Sibiriju. Sudac jedan mi se u zadnjem pivcu smiloval, pa ga rekao, učne jude moramo sedek prava, a bedavi je pun svik. S tim je bila moja sudska rasprava završena. Kako su druge odsude van spale? Predviđeno je bilo ubisit 3 sejake iz Fileža, a i 3 sejake iz Mijenova.
ali pokidujem da nisu mogli izvidit prave krivce, su konačne odsude pale na 20 lijet zatvora. Kako je odsuda pala na načelnika Ribarića? I njega su odsudili na 20 lijet uzem, ali lipo od njega da je branil se Melikara i da je posvjedočil da je se Melikar nekriv. Viktor da mu je rekao, majka da ga je poslala na Mijanovo, a ne se Melike. Je bili i školer Viktor nazvočan? Da, Enz Gruber je uplašeno ga tamo dopejao. Je barem povinal istinu? Sudac ga je tri pute pital, dva ga je poslala na Mijanovo. A dičak je nemučal. U strahu za svoju majku se počel plakat. Onda ga je sudac na Nuović pital, jer ga je majka poslala na Mijanovo, a dičak plaćuj veli ne. Tim je odluka odsude spala na Semelikara. A na to su fani zdvojno zaviknuli, no judi, ča nikoger ni ovde ki bi s manom držali istinu povida. A si su nek mučali. Tužno. Tužno za farnika. Bože im se smiluj. Enz Gruber je odmah pristao da se Melikara od sudu na smrt kroz kugiju. Suda Čvarc je revidiral odsudu s dokazom da se pred cijelim svijetom mora respektirati nova politika, a to je bila jasna odluka na smrt kroz kugiju. Farnik su onda zaprosili sudca Kelnera da Akor mora da umri da bi skradnja njeva ura bila šoprumani. O Bože, čas su rekli gospodin Farnik te odluki? Ublijedili su kod stijena. Zdrtajućim glasom i tužno su rekli, ta dičak Viktor, ta bi bil moral istinu povidat. Onda su prosili sudca da bi odrinul smrtnu kaštigu barem tako daleko da se se prava istina ne zvidi. Sudac je privujil i je pretvoril odsudu na 20 lijetni zatvor. Da, ali... Da, ali to nikako nije pasalo sudcu Švarcu, a još manje Enzbruderu. Načelnik, načelnik, čuo sam tužnu vist. Našega Farnika, Semelikara, su van noći tajno odvijezli Šoprujem na novo suđenje. Tužen je ovde. Vani na uvodniku je. Neka stupi od volanu. Dobro. Inšpektore, do 5. minute. Tišina od volani. Tuženi. Stanite se! Vaše ime? Anton Semeliker, fileški farnik. Rođeni? U Volka Prodeštofu. Jezero 882. leta. Sada 37 let star. Anton Semeliker, vi ste optuženi da ste fileške spravili na ustanak proti Sovjetske Červene Republike. I tako stvorili zbrud. S vašim držanjem ste prozrokovali smrt dvoje nekrive dicije. Po našem zakonu ste si vi sami zaslužili smrt, kad ste niste priklonili novim uredbam ove republike. Vi, kod učan človek, bili morali biti pilda i predkiv ljudijem, ali bili ste neprijatelji jedan, da ni došla sama vojska na Fileš.
u plamenu bila sazapadna ugarska krajina. Uvijek sam vidi vašu nepravicu. Vi sami ste jude zbludili kad ste počeli rekvirirati njevo imanje. Počeli ste tlačiti našu vjeru. Zi škole ste nas vanitili. A sad nas sudite kod kakove zločince. Je ovo vaša nova uredba? Vi nikako ne kajete razumit cije izlamljenja sadašnjega vrimena. Mislim da nikdo ne pozna tako dobro vaš sovjetski sistem od miljovniki. Pogledajte si nek samo vaše novine. One nas šputaju i nam krivicu pred noge mijeću. Ako vam čao od ruke ne ide, onda postavite nas za krivce. Sa, ne dost! Poštovani sud, nije ovo vaša zadaća svi popom filozofira. Ako ovo ovako dajede, ću pozvat vrhovnoga komisara Tibora Samoja da ovo posačim peže dokonča. Ali, to ne je to nadno. Konačno, moram mi na zvučni izvidit pravi događaj. Druže sudac, vi ste zabili da se je krivica ovoga popa jur izvidila na fileži. A kada je ova vaša nepravičnost? Smo mi krivci vašemu sistemu, ako vam ne ide kako bi vi to kanili. Med cijelskimi judi išćete krivce vaše uriedbe, med nekrivimi judi, ki su do sada vam miru skupa živili. Neka mi barem jedan pogleda v oči, ako je iskren, i ako misli da se ne boji pravičnosti. Pa Bože, smiluj se, a ne znaju ča djeladu. Naša pravičnost je nova čarjena Sovjetska republika. A sada, dragi sud, dilete, ako su vam vaši stolci još dragi na kisinite. Onda nam niš drugo ne preostaje, nego da uvijek štatarski sud potvrdi krivicu optuženoga popa Antona Semerlikera. Optuženik, stanite se. Ja, sudac, doktor Ignat Šampauer, u ime Ugarske Sovjetske Republike i predsjednika Bele Kuna s današnjim danom 10. aprila 1919. leta potvrdujem odsudu optuženoga popa Antona Semerlikera. On je bil velik protivnik naše nove Ugarske Sovjetske Republike. On je napravil med narodom zblud, prozrokovali smrt dvoje nekrive dicije, spravio revoluciju i zato je po Ugarskom zakonu zaslužil smrtnu kaštigu. To znači smrt oskubio. A sad, dragi sud, da glasujemo. Sudac Aleksander Kellen, vaše mišljenje? Priključujem se većini. Dobro. Sudac Antonoć? Kriv. Dobro. Advokat Švarc? Jednoć se mora i vin poklon pokazat, to je gospodar u ovoj zemlji. Kriv. Dakle, većinskim je odsuda potvrđena i kaštiga se mora izvršit. Hvala zvučnim, s tim je sudska rasprava završena. Tako, konačna sudska odluka je pala na našu stranu. Druže Innsbrude, ne bi bilo bolje da bi barem dočekali dokle dojde potvrda od vrhovnog komisara Samuela iz Pešte za izvršenje smrtne kaštige. Bojede nas nek zutra, lipa vala, dragi sud, vaše djelo ste izvršili. A vi, Farnik, což imate las da spovidat, dok nek se vojaki pripravu. Da, spovidat bi se još rado. Pater Mihajke, odmah duje. Hvala jemu, Jezus Kristus. Na sve vijeke, amen. Zdravi bili, pater Mihe. Veseli me da ste ravno visimo došli, moji duhovni brate. Dragi duhovni brate, tužnu zadaću imam završit. Imam vas prodit na vaš zadnji zemaljski put. Da. Ste sami došli ili su vas imo zvali? Ne zvali su me. Vojak je bil dva puta po mene. Prvi put vam je sudac Kellner odsudu preminil na 20-letni zatvor. Kumaj sam bil doma, dojde opet vojak da se odluka preminila.
A páter Miche, čo by mi sa dáva za ňu i mojega živka mogla patriť? Neznam. Ali samo mi je želja da bi se radost povidal. Prosim vas, pojete na par minut van, gospodin se mi like si kalu spovidat. Ne ide, ja odsuđen ga ne morem samo ga ostavit. No, nek na par minut. Onda ide nastav. Onda počnimo. U ime Boga, Oca, Sina i Duha Svjetoga. Amen. Confitemur tibi, Pater Sancte, qui magnus esse Domnia opera Tua. Spovedam se Bogu svemogućemu i gospodaru žitka. Mea culpa, mea culpa. Amen. Neizmjerno vam vali, Pater Miche. Dragi brate, imate još kakvu posljednju želju koju bi vam mogali ispuniti? Zadnja mi je želja da se moji zemljski ostanki zakopaju ovdje med moje drage ovčice na Fileškom cimitori. A pozdravite mi moju rođakinju Kristinu Kutrovac. Ona se je najveć skrbila za mene. A nju joj stavljam Oče naše iz mojih ruk. A pozdravite mi i rođake, i prijatelje, i poznance. Straža, zakupiti u rijek. Pukšena mi. Komisare, pojte nutr po odsuđenoga i dopejajte ga svima na dvor. A vi drugi za manom, marš! Zapovjednik je zapovidal da odsuđenoga odpijate na dvor. Pater Mihaj, vi ga morate sprohodit, svježite mu oči. Suđeni. Ne trudite se, kad vidit moje umornike. Kad budu strijali va mene. Onda idem. Oče naš, ti si na nebesi. Sveti se ime tvoje. Vidi kraljevstvo tvoje. Budi volja tvoja. Tako i na nebu, tako i na zemlji. Daj svaki dan, daj nam dve nas. I dopusti nam druge naše. Prava, ti Marija, milosti puna. Gospodin je s tobom. Moli za nas grišnike. Sada i povori smjeti moje. Doktor Silvaši, postavite optuženoga pred zid. Grupa vojaki na moj komando. Mirno. Pukše gori. Jezuše, smiluj mi se. Puce! Od 10. aprila 1919. ljeta, točno pred 100 ljeti. Isti dan jutro u 7. ura je došla vist od Vrhovnog suda iz Pešte da se Farnika Sevelikara mora odmah pustiti na slobodu. Ali bilo je prekasno. Ugarska Sovjetska republika je postojala samo 133 dane. Glavne prijače su odmah zatvorili i likvidirali. Belokon je pobignu u Austriju, u azil, odagle u Rusku, kad je poginu. Šandor Kellner i Dežo Enzbruder su pokopani 1919. ljeta na Varoškom cimitoru u Šopronu, usmrćeni kod peljači naroda. Grobni napisak, spominak ne umire.